Ali sve se vraćamo na komunizam. Komunizam je najveće zlo koje se dogodilo srpskom narodu. Mi smo ubili Boga i mi moramo da okajemo te grehe koji se dogodili. Znate, mi smo ušli u tu priču komunizma otvorenog srca. Verovali u to. Pričamo o srpskom narodu, ne meni, ne daj Bože nikad. Znači, srpski narod je ušao u tu priču, tu je odjednom pojavila se sloboda ogromna. Znate, preći iz patrijarhalnog društva gde su se znale vrednosti, tradicija, moral, sve gde se poštovalo. Pogotovo ženska populacija. Odjednom su dobili neviđenu slobodu. Radne akcije, čuda, obećanja, laži. Mnogi, evo sad sam se zgrozio kad sam video za 25. maj toliko veličanje od strane Srba. Kaže, smeo si da spavaš na klupi u parku. Jesi, ali nisi smeo da odeš na jamu Hercegovačku, da položiš cveće. Nisi smeo da uđeš u crkvu. Dobili su sve ono što su Srbi stvarali samo zbog te naše naivnosti i verovanja u nešto što ne postoji. Znate, srušio se taj mit komunista, njihova deca još uvek lepo opstaju. Jer su velike krađe pokradene. Meni pričaju o putevima, o radnim akcijama. A evo sad, zadnjih godina je urađeno puteva gde sam se oduševio. Van bilo kakve stranke, van politike. Tek sad se vidi koliko mi puteva nemamo. Mi nemamo puteve za more, mi nemamo puteve koji povezuju srpske gradove. To ništa nije rađeno. Sve što je rađeno, rađeno je Slovenija i Hrvatska tamo i ovaj Beograd. I zato je Beograd oličenje te Jugoslavije. I Srbima treba dosta vremena. Taj autošovinizam upravo potiče od tog komunizma. Znate, imate hiljade tu varijanti gde se neki stide toga što su Srbi. Zašto? Pa vaspitavani su na nekim tim komunističkim idealima, na nekoj laži, na nekom... Oni i dalje veruju da postoji taj bolji život. Oni i dalje ne shvataju da smo se mi davno odvojili od drugih. Ne mi, nego oni se odvojili od nas. Da su oni napravili svoje neke države, svoje priče. Mi i dalje živimo u lažima, u nečemu što je još uvek taj san komunistički. Tek kad se probudimo iz svega toga, shvatit ćemo koliko nas je ta zabluda koštala.